Izvrsni muzičari orkestra Bel Tango postigli su da svako u publici osjeti setno i mračnu, veselu i strasnu moć tanga, koji je od argentinske narodne postao gotovo klasična muzika, a od plesa udvoje gotovo prerastao u životnu filozofiju. Carlos Buono, Argentinac, svojom virtuoznošću na malenoj harmonici bandoneonu i svojom osobenošću i temperamentom zagrejao je postojeći muzički žar za mnogo stepeni, pa su pored njega i ostali dali sve od sebe i zablistali. Jovan Bogosavljević na violini, Ljubinko Lazić kontrabas, Bogdan Pejić gitara, Biljana Gorunović klavirska podrška i vođa orkestra Aleksandar Nikolić, koji je maestru Carlosu parirao na bandoneonu. Evo, večera smo doživjeli stvarno jedno tango magiju ovde u Paraćinu. Nenadano, onako, svratili smo tu s obzirom da je naš kolega Bogdan Pejić, gitarista iz Beltanga, vaš sugrađanin. I došli smo na ideju da Carlosa Buona predstavimo i ovdašnjoj publici. Ovo je treći koncert u nizu. Prosto ne znam gde je bilo lepše, da u Novom Sadu, sinoć, gde smo svirali u prepunoj sinagogi. Tango je takav. Puno energije, puno emocija, puno toplih nota, ali ponegde i nekog bola i neke sete i neke tuge, pa posle to eskalira u stvarno maksimalnu emociju. Bel Tango već 10 godina promoviše tango kulturu širom Srbije, a i po Evropi, po svetu. Ovo je prosto za nas jedno veliko bogatstvo da sarađujemo sa maestrom Carlosom Buonom, koji je poželeo kad god je u Evropi da nastavi saradnju sa Bel Tangom, pa eto, posle Srbije sledi nam turneja po Nemačkoj, a sledeće godine je još neki veći malo panovi. Kako je to iskustvo raditi sa ovakvim muzičarima? Sa Carlosom fenomenom. Znači, fenomenom, to verovatno samo... Ne znam, sam srećan čovjek u principu može da bude da kad jednom u životu osjeti tu njegovu energiju sa 69 godina, ima neku mladalačku energiju koju redko se viđe jednostavno, naročito u ovoj sredinama takav čovjek, fenomenom. Jednostavno ne znam šta kažem, a Bel Tango je neka priča koja traje već 10 godina. Zajedno živimo, dišemo isti vazduh i to je to. To se valjda i osjeća na bini, nadam se. Ako ste to osjetili, onda smo na pravom putu. Kako ti se sviđalo? Pa, dobro, sve super i... To nije vrsta muzike koju slušaš verovatno, ali prosto, šta ti se dopada? Pa, u redu, muzičari su vrlo obrazovani, vrlo su virtuozni na svojim instrumentima, pokazali su odlično umeće. Pa, ovo je spasenje, obzirom da nas je prvo progutala svakodnevnica, a sada smo mi, sad mi gutamo svakodnevnicu, ovo je jednostavno spas. Bel Tango se pokazao kao prošli put. Još gost plus izvrnedno. Super, odlično. Super, odlično, nemam reći. Jeste ih slušali prošli put? Nismo, nažalost, ali... Ne, slušala sam ja u drugom sastavu, ali ovako stvarno nisam čula i oduševljena sam. Zaista nisam skoro prisao ovako nekom lepom doživljaju. Zaista i za srce, za dušu, za oči, za uši, za sve. Postavljam da je bilo malo teže sedeti. Pa jeste, zaista ritam ponese sva ova muzika, ponese to uskličenje koje su oni doneli samom svojim pojavom na sceni. Fenomenalno. Nivo kulturnih sadržaja koje kulturni centar i gradsko pozorište obezbeđuju u poslednje vreme ima tendenciju porasta, jer publike ima, a kulturna glad raste zajedno sa kvalitetnom ponudom.